što su se svi skupili, hajde da počnemo. Prvi zadatak je sladoled. Super, to neće biti teško. Imam sve potrebne sastojke. Hajde da vidimo šta imam u rancu. Zanimljivo. Mislim da ću naći ovdje sve što mi treba. Da, to je baš ono što sam tražio. Betty, ovi kolači su super. Mogu li da uzmem? Hvala. Dakle, od ovih kolača će ispasti odličan ukras za moj sladoled. To je to. Sve je spremno. Izmrvio sam ga. Sada najvažniji deo. Treba će mi čokoladno mleko i šlag. Treba promešati ove sastojke i umutiti sve. Kako je lepo što sam ja robot i imam blender u sebi. Dakle, moj sladoled je spreman. A sad će mi trebati ovaj uređaj za sladoled. Stavit ću sladoled u kornet. A zatim ću posuti sve izmrvljenim kolačima. Šta se dešava? Pa šta je to? Betty, vatra nije igračka za decu. Pazi, sad ću ti pomoći. Wow, robote! Hvala, ti si pravi čarobnjak. Baci kocku. Joj! Eto šta se dešava kad stavljaš prste u struju. Nema veze, sve je super. Wow, izgleda jako ukusno. I ne samo izgleda, ukus je super. Sada treba malo ohladiti to. Moj mali frižider će mi pomoći u tome. Da, to mi treba. Moja smeša je spremna. Sad je treba sipati u specijalni kalup. O, da. Imat ću pravi sladoled na štapiću. To je to. Ostalo je to sve ohladiti. Frižider mi neće trebati. Uzet ću sprej za smrzavanje. Tako će biti brže. Sladoled je spreman. Sad ga treba pokriti roze čokoladom. A znate, što bih koristila samo roze boju? A mogu dodati više boje? O, da, to izgleda prelepo. Da, to je zaista super, šefe. A ja ću ovom specijalnom kašikom napraviti kuglice i ukrasiti s čokoladnim sirupom. To je to, a završila sam. Wow, koliko sladoleda i sve za mene. Prvo ću probati ove divne kuglice. O, tu je žvaka. Neverovatno. Svidalo mi se. A da vidimo kakav je ovaj veliki sladoled u kornetu. O, da. Obožavam čokoladu. To je mnogo ukusno. Wow, kakva lepota. Samo pogledajte to. Jedva čekam da probam. Ukus je ekstra. Ne mogu da se zaustavim. To je najlepši sladoled na svetu. Naravno da je pobedio. Čestitam. Čestitam, šefe. Izvini, šefe. Samo pogledajte kakvu igricu smo pripremili za vas. Igrajte, skupljajte krofne i pobeđujte. Instalirajte igricu Multidosort u Google ili Apple Store-u. A sada želim pomfrit. Da, to je baš lako. O ne, ja nemam to jelo u bazi. Stvarno ne znaš kako se pravi? Nema veze, pokazat ću ti. Prvo nam treba krompir. Treba ga očistiti. Da, uradila sam to uz pomoć specijalnog uređaja. A sada uzimamo oljušteni krompir. I uz pomoć drugog uređaja ću ga iseći na komade. A zatim stavljam krompiriće u fritezu. To je to. Jesi zapamtio? Nešto mi nije dobro. Izgleda da mi se nešto slomilo.
Slomilo, slomilo. Podaci su sačuvani. Trebaju mi alati. Kako je čudan. Ok, sad je red. Prvo treba sipati malo ulja u tiganj. Hajde, šta je to? Zašto se ne sipa? Uspelo je. A sad mi treba krompir. Izgleda da sam ga trebala prvo čistiti. Nešto neće. Nema veze. Ispržit ću ga ovako. Ostali krompir također neću čistiti. Joj, prska me ulje. Dobro je. Šefe, jesi vidjela ovo? Moja mala fabrika za proizvodnju krompira je spremna. Prvo stavljam krompir ovdje. Krompir je očišćen, isečen i posolen. Ostalo ga je samo ispržiti. Pomfrit je spreman, može se jesti. Lepo ću servirati krompir i dodati kečap. Sipat ću što više. Da, divno. Naručit ću dostavu sosova. Je li to pravi voz? Wow, to je zaista super. Cool. Betty, izgleda da si zaboravila nešto. Jao, mamice, sve mi izgorelo. Pa kako to? Kako vruće. Ne mogu držati to rukama. Jao, zašto sam toliki baksuz? Nisam ispunila tako lak zadatak. Hvala. Sad ću sigurno izgubiti. To je voz sa sosovima? Ne mogu da verujem. A šta to tako smrdi? Užas! Neću da probam to. Opa! A ovo je već zanimljivo. Izgleda jako privlačno. Da, to je zaista ukusno. A sad je na redu voz. Wow, tu je toliko krompirića. Hoću da probam svaki sos. Da, to je divno. A robote, ti si najbolji. Robot je najbolji, to. A sad je vreme da popijem nešto. Hoću mlečni koktel. Zadatak je jasan. Robot počinje da radi. Prvo će mi trebati ovaj ananas. Sklanjam gornji deo ananasa da bih mogao staviti blender unutra i promešati sve. A sada treba dodati neki sirup. Imam veliki izbor, ne mogu da odlučim. Ipak ću uzeti čokoladni. Sipat ću malo sirupa u veliku čašu. A sad ću uz pomoć ovog uređaja ukrasiti čašu. Zatim ću dodati malo jestive boje. Šta je sa vama, ljudi? Kako ste čudna stvorenja. Dobro, sada uzimam ananas i sipam sve u čašu. Boje ispala super. Dakle, a meni treba blender. Sipat ću unutra čokoladne kuglice. A da bi bilo još ukusnije, dodat ću oreo kolači, malo M&M's bombona i preliti sve svežim mlekom. Odlično! Uključujem na najjaču. Da! Kako moćno! Držite se! Hvala, robote! Da vidimo šta je spalo. Mislim da nedostaje šlaga. Da, tako je. Sad je sigurno sve savršeno. Kakav miris, svaka mi čast. Jo, vi ste diletanti. Sad će vas šef naučiti da pravite koktel. Gledajte pažljivo. Treba nam gazirani sok i neka lepa čaša sa ledom. To je to, limunada se pretvorila u led.
Dobijeni led stavljam u čašu. Tako je. A sada uzimam limunadu sa drugim ukusom. Sipam u čašu i također pretvaram u led. Gotovi led stavljam slojevima u čašu, ubacujem slamku i to je to. Prijetno, sestro! Wow, kako je sve lijepo! Počet ću od ovog plavog koktela. Wow, sviđa mi se, baš je lijep. Oho, gledajte, to je prava duga. Hoću da probam. Šta je to? Zašto se ne pije? Pa to nije koktel, to je led. Nisam to htjela. Okej, sad je red na najveći koktel. Oduševljena sam. Čak sam se isprljala malo. Pobedila je sestra? Da, pobedila sam. Znala sam da sam najbolja. Tako sam gladna. Ali gdje je treći učesnik? Izgleda da je to on. Ko je to? Ćao, ja sam robot. Hajde da počnemo. Robot mi još nije kuvao. Dobro, prvo jelo je torta. Super, baš me zanima kako će kuvati robot. Za početak treba odlučiti koju tortu ću da spremam. Sve ove torte je spremila veštačka inteligencija. Ova odgovara. Treba mi postolje za tortu. Odlično. Uzet ću čokoladne kore i staviti ih na postolje. A sad ću premazati sve kore kremom. Što više fila, torta će biti lepša. Zatim mi treba srebrni čokoladni sirup. Pogledajte kako lepo curi. Ali to nije sve. Zatim mi trebaju oči. Stavit ću ih na tortu. Ovako. I srećen osmeh. I uši. Čak i roboti imaju uši. Samo što su moji posebni. Stvoreni su da hvataju signal. Jao, kako slatko. Također sam pripremio cake popsi. Moram ih napuniti strujom. Odlično. Ubacujem ih u moju robot tortu. Sad i ona može hvatati signal. Robot je zadovoljan. Šefe, a šta je kod vas? Mali robote, pokazat ću ti pravo kuvanje. Nažalost, robot to nikad neće ponoviti. Prvo ću uzeti aparat sa šarenim Skittles bombonama. Treba mi bombone različitih boja. A sad ću ih lepo poređati na torti. O da, savršeno. Sad mi treba tegla Nutelle. Ne mogu da je otvorim. Robote, možeš li mi pomoći? Naravno. Dajte mi malo vremena. Pogled može napraviti rupu u poklopcu. Gotovo. Sad možete lako otvoriti teglu. Hvala, robote. Odlično si ispunio zadatak. Dakle, sipat ću Nutellu na tortu. O da, savršeno. Uzet ću etiketu od Molinih omiljenih bombona, da odmah zna od čega je torta. Kako je lepo ispalo. Da, šefe, tvoja torta je zaista prelepa, ali moja će biti bolja. Sipat ću na tortu plavi krem. Imat ću tortu u obliku jednog poznatog lika. Uskoro ćete ga vidjeti. Dakle, stavit ću oči i sipati puno čokoladnih kolača. Obožavam ih. Sve je uspjelo. Cookie Monstrum je spreman.
I sama bih ga rado pojela. Ko je razbacao kolači? To nije u redu. To je smeće, smeće, smeće. Moram baciti to. Uključujem svoju supermoć, koja će uspremiti sve mrvice sa stola. Robote, šta radiš? O, uspremio si sve mrve sa stola. Super, hvala. Molly, probaj. Wow, vaše torte izgledaju super. Oho, znam ovog lika. Obožavam ga. Ali prvo ću probati tortu sa Skittles. Wow, prelepo. A sad ću probati ovu tortu. O da, obožavam ovi kolači. Prelepo. I kore su baš sočne i mekane. Ostalo je probati tortu robota. Udara me struja. Pobedila je ova torta. Stvarno, tako sam srećna. Hvala, hvala. Svaka čast, Jess. Sada želim piletinu. Tako sam gladna. Požurite, molim vas. Odlična ideja, Molly. To je zaista cool. Treba mi jedna piletina. Preličuje ukusnim sosom da bi bila sočna. Razmazat ću sos i staviti piletinu u rernu. Baš je zgodno imati rernu u sebi. Gotovo. Može se vaditi. O, da. Piletina se savršeno spremila. Ispalo je čak bolje nego što sam očekivao. Sad mi treba povrće. Šefe, pomerite se malo. Hvala. Paradajz mi također treba. Crveni ću skloniti za sad. A žuti ću iseći na lepe komade. Da. A sad mi treba daska. Iscedit ću na nju kečap i sen. A zatim staviti paradajz. I piletinu, naravno. Serviranje je bolje nego u restoranu. Robote, možeš li da ispečeš moje meso, molim te? Naravno, nije nikakav problem. Trenutak. Treba mi nekoliko sekundi. Gotovo. O, ne, sve je izgorelo. Molly se to neće svidjeti. Prijatno. Opa, završili ste. Kako je sve lepo. Osim ovo, to neću jesti. A ovu piletinu ću rado probati. Wow, baš ukusno. Poješće svaki komad. Da, piletina je spala tako nežna. Što? Nema više? Ali nisam se najela. Dobro je što imam još jednu piletinu. Miriše baš dobro. Probat ću batak. O, da. Fantastično. A robote, tvoje jelo najbolje. To pobeda je moja. Pobeda je moja. A sada želim koktel. Laži, Molly. Izvadit ću epruvete sa najlepšim sokom. A sada dodajem tajni sastojak. Evo ga. Neću vam reći šta je to. Ostalo je samo promešati sve u šejkeru. Mešam, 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 mešam. Završio sam. Odlično. Sada mogu otvoriti. Ubacujem slamku, ukrašavam pomoranđom i može se probati. I ja imam super ideju. Koristit ću gazirani sokovi. Prvo ću promešati sve zajedno. Super! A sada treba dodati što više omiljenih bombona, Molly.
Svidjet će joj se. Da, ekstra. Ostalo je dodati mentos i to je to. Pretnja, pretnja. To treba uništiti. Uništiti. Proces uništavanje pokrenut. Hvala, robote, spasio si me. Ali čime da poslužim Molly? Pa, pošto nemam koktela, daću joj običnu kolu. Nema veze. Ja sam napravio mlečni koktel. Ostalo ga je sipati u čašu. Wow, pogledajte kako lepo izgleda. Napravio sam šarene koktele sa voćem i bobicama. Molly, možeš da probaš. Oho, koliko različitih koktela. To izgleda dobro. Ovo... samo kola? Ozbiljno? Pa ništa posebno. Kola je uvek ukusna. A sad ću probati koktel sa farom. Izgleda zanimljivo. Kako čudan ukus. Šta mi je? Ne sviđa mi se. Dakle, konačno mogu probati posljednji koktel. Wow, pa tu je toliko ukusa. Baš mi se sviđa. Neverovatno, to je nerealno. Šefe, ti si pobedio. Da, pobeda je moja. Molly ima odličan ukus. Oh my. Pitam se šta je ovdje? Hoćemo da vidimo? Da, cool. Imam slatkiš. Fuj, šta je to? Užas, moram da idem. Pa ne, sedi ovdje. Zašto mi sve ovo? Neću to da jedem. To nije loše. Ova buba u lizalice je baš ukusna. Poješću sve. A ja sam dobila žvaku. Volim žvaku. O da, moja omiljena boja. Da vidimo koliko je dugačka. A kako je tvoja lizalica? Jao, izgleda da sam progutala bubu. O ne. Kakav užas. Oduševljena sam, jao. Njam, njam. Fuj, odvratno. O ne, ne želim da te ometam, ali... Odakle tu? Skloni se od moje žvake. Kakav užas. Gde? Ne vidim je. Jedva sam se otarasila nje. Mogu li da budem prva? Naravno. Juhu, šta je to? Moram probati. Izgleda dobro. Jao, a ukus je još bolji. A ti nemaš toga? Imam još nešto. Da vidimo. Šta je to? Zanimljivo. Joj, odvratno. To uopšte nije lepo. Uzet ću slatkiše, stavit ću ih ovako. Da, ovo ću rado pojesti. Ne, zaboravila si. U redu, daj ovamo. Nacrtat ću tužni smajlić. Tako je. Jao, kiselo. Tako si smešna. A šta je kod tebe? Otvori. Naravno. Blago meni. Ovo ću rado pojesti. Šta je to? Ne, to je moja, skloni se. Mnogo volim ove bombone. Kakav lep konopac. I ukusan je. Oduševljena sam. Smislila sam nešto. Sad ću joj pokvariti ukus. Ovako. To je mnogo dobro. Jao, kakav je to ukus? Jesi to ti? O čemu pričaš? Ja? Ili ja? Molim te. U redu. Wow, kakva lepota. Mnogo mi se sviđa. Tako su smešne. I ukusne. Cool. A sad ću popiti taj sirup. O da, božanstveno. Hej, a kad ću već ja? Čekaj, ostalo mi je još jedno oko. Kako slatko. A sada jel? Sad možeš da počneš, hajde. Super, šta je tu? Kavijar? Je li to stvarno kavijar? Moram da probam. Neobičan ukus, ali mi se sviđa. Da, tako će mi biti zgodnije. Jao, zagrsnula sam se. Ne mogu da dišem. Pomozi mi. Još.
Dobro sam. Da, tako je. Sad je sve u redu. Hvala ti. Hajde zajedno. 3, 2. Oho, šta je to? Ovo je lizalica. Sad ću je pojesti. Kakav bogat ukus. A sad ću je umočiti u prah, tako će biti još ukusnije. Jao, malo kiselo. Šta je? Hoćeš i ti? Naravno. Ne može, otvori svoj poklopac. Jao, divno. To je ukusna igračka. Slatka je. Hej, zaboravila si. Daj ovamo. Skinut ću poklopac. Kakav lep džem. Sigurno je mnogo ukusan. O, da. Kiselo, ali ukusno. Daj meni malo. Okej, ali i ti meni svoj slatkiš. Dobro. Umočit ću bombonu. O, kako lepo. A sad ti sipaj na moju lizalicu džem. Wow, tako je još ukusnije. Mogu li ja? Hajde. Opa, ovo je moje omiljeno piće, obožavam ga. Ja, to je bilo ukusno. Znaš šta ću da uradim? Šta? Uzet ću ovu čašu, ukusnu čašu, i sipat ću sok u nju. Tako će sok postati još lepši. Daj meni da probam. Ne, imaš svoju hranu. Da vidim. Wow, slatkiš i jastiva čaša. Otvaram. Sipam. Ali nešto nedostaje. Znam. Hej, nemoj tako. Jao, nije uspelo. Ma šalim se, izvoli. Wow, jedva čekam da probam. O, hoću i ja to. Daj meni malo. Naravno, izvoli. Živeli. O, da, sjajno. A sada čaša. Tako je ukusna. Poješću svu. O, da, super. Jesi li već pojela? Onda sad ja. Jesi li spremna? Spremna. Idemo. Wow, Oho, kako zanimljivo. to je nešto ukusno. Brani se. Prihvatam. Kija, kija. Kija. Baš zabavno. A sad ću otvoriti i probati. O, to je baš ukusno. Pogledaj. Divno. Baš nam se posrećilo. A šta je ovo? Ne znam. Moram da probam. Smislila sam. Sipaću jel ovdje. Tako je, što više. A sad ću saviti to i... veoma ukusno. Hoću ja tako, ali ja imam svoju metodu. Tako je, još jedna liska i gel izgleda veoma ukusno. Sad ću umotati i slatki sendvič je gotov. O da, baš je lep. Poješću sve. Tako si smešna. O da, bilo je super. O, smislila sam nešto. Marie, Da? a vidiš šta sam smislila? Ovako, hajde da igramo X-Ox. O, hajde. Moj kružić. Ja ovdje. Posljednji X. Da, tako je. Pobedila sam. Kako? To nije fair. Wow, to je Stardust. Super. Ja imam srednji Stardust. Obožavam ga. Oduševljena sam. Dobila sam najveći Stardust. Još nikad nisam videla takav. Mogu li ja da počnem? Super. Sad ću da probam. Unutra je ovakav roza prašak. Tako je lep. Pao mi u nos. Sve se proslo. To još nije sve. Prošlo je. Britney, jesi videla? Ona ima žvaku u nosu. Dobro, sad je moj red. Jedva čekam da probam. O, da, ukus jagoda. Moj omiljeni ukus.
Sad ću pokušati da naduvam balon. Probušila bih ga. Došla mi ideja. Hajde da probušimo njen balon. Imam iglu. Biće zabavno. I bum! Ko je isključio svetlo? Ne vidim ništa. Svo lice mi je lepljivo. Kakav užas. Znam da je to uradio neko od vas. Pa dobro. Onda ću je samo pojesti. Britney, sad ti. Vrlo rado. Sad ću otvoriti i probati. Došla mi ideja. Treba mi duboka činija i kutlača. Otvorit ću Stardust i sipati ga u tanjir. Tako je. Divno. Gotovo. A sad ću probati. Da. Kutlača mi treba da sipam što više praha u usta. A sad će biti balon. Gledajte. Kako veliki. Neverovatno. Vezat ću ga. Monika, to je za tebe. Stvarno? Hvala. Naduvat ću još jedan. Monika, i ovo je za tebe. Izvoli. Stvarno? To je baš slatko. Koliko balona? Britney, ali šta će mi toliko balona? Britney, a meni? Naravno, sad ću napraviti za tebe. Sad čekaj malo. Gotovo. Izvoli, Nicole. To je baš lepo. Hvala, Britney. Obožavam roze boju. Monika, uzmi još, izvoli. Drži čvršće. I još. Britney, to je već previše. Šta da radim sa ovim? Koliko više? Sad ću odleteti. Šta? Devojke, jeste odletele? Ne, izgleda da sam ipak preterala. Dobro, vidimo se u sljedećoj rundi. Šta je to? Ne, mala teglica žele sa ljutom paprikom. Užas. Britney, šta je kod tebe? Ja imam običan žele. Srednja porcija. Ne mogu da verujem. Ja imam ogromnu flašu šarenog žele sa Skittles bombonama. Britney, hoćeš ti da počneš? Ne, ti ćeš biti prva. Okej, sad ću da probam. Nadam se da to nije previše ljuto. Plaši me ova crvena boja. Dobro, probat ću. Slatko. Ne, više nije. Sve mi gori ustima. Jeste vidjeli to? Krenula mi je vatra iz usta. Neću više. Okej, znam da moram. Dobro je što je flašica mala, a nije mnogo ostalo. Hajde, još malo. Ne, loše mi je, a unutra mi sve gori. Moniku treba spasiti. Eto, našla sam. Stavit ću kantu na glavu. Vatre više nema, ali zaboravila sam da kažem da je to kanta za smeće. Izvini. Hvala, Britney. Postalo mi je bolje. Sad je tvoj red. Drago mi je. Sad ću da probam. Otvaram i istiskam. Kako ukusno. Obožavam žele. Spremna sam da ga jedem non stop. Ćao! Zapratite naš kanal dok Britney jede svoj žele. Kod nas je zabavno ovde. I ne zaboravite na zvonce da ništa ne propustite. Da, kako ukusno. Britney, šta je to? Pčele! Plašim se! Devojke, šta vam je? To su obični insekti. Sad ću ih se rešiti uz pomoć ovog spreja. Tako je. Sada mogu nastaviti da jedem. Britney! Vratile su se! Izgleda da su besne! Ozbiljno? Već znam šta da radim. Ne, nemam više spreja. Šta da radim? Ajoj! Ops! Pčele odnose njeđale. Da li moramo da ih zaustavimo? Nećemo da diramo pčele. Je li sad moj red? Okej, sad ću da probam. Nadam se da pčela više neće biti. Otvaram i stiskam. Nešto neće. Flaša je prevelika. Šta da smislim? Sa mnom je sve u redu. Samo što me boli glava. Smislim
Čula sam, treba mi dinamit. Stavit ću ga u flašu i zapaliti. Koristit ću dugačke šibice. Da, odlično. Sad čekajte. Odlično, devojke, obratite pažnju na mene. Zapalila sam dinamit i sad se sklanjam. Hej! Šta? Dinamit? A! Devojke, pa upozorila sam vas. Sva sam lepljiva. Nikol, kako si smislila to? Sad je sve okolo u slatkom želeju. Ali to je super. Devojke, poslužite se. Neka, hvala. I kako da se operem od toga? Šta? Je li to lizalica sa muvom? Tako je mala. Prvi put vidim tako nešto. A šta je kod vas? Ja imam srednju lizalicu sa crvom. Odvratno. Nikol, a kod tebe? Nemoguće. Da, ja imam ogromnu lizalicu sa letećim mišem. Dobila sam najgore. Devojke, hoćete da ja prvo počnem? Okej, sad ću probati. Znate, lizalica je baš ukusna. Ne mogu da se zaustavim. Prelepo. Nikol, šta je sa njom? Ona jede lizalicu sa muvom i sviđa joj se. A šta je to? Muva mi je ustima, šta da radim? Hajde da je prebijemo. I ja imam veliki tepač. Eto ti. Jo, zašto vidim zvezde? Hvala što si me spasila. Britney, sad ti. Dobro, sad ću da probam. Miriše dobro. A kakav je ukus? O, to je veoma slatko i ukusno. Ja volim lizalice. Šta? Nešto nije u redu. Imam crva ustima. Kako odvratno. Moram dezinfikovati usta hitno. O, da. Kako odvratno. Ali jezik mi je čist. Sada ti. Britney, to je bilo zabavno. Da, sad sam ja. Moja lizalica je tako ogromna i teška. Kako da je pojedem? Sad ću probati. Devojke, bile ste u pravu. Baš ukusno. Ješću polako da ne bih slučajno progutala ovog miša. To će dugo trajati. Pravi užitak. Nikol, leteći miš, gledaj. Ja neću da ga jedem. O ne, lizalica mi se razbila. Šta je to? Miš je živ. U pomoć. Gde su pobegle? Bila sam zarobljena 100 godina i baš sam gladna. Kako lepa lizalica. Kako mala kanta sa nudlama. Baš mrva. Monika. Da, oduševljena sam. Imam srednju kantu sa čokoladnim nudlama. Devojke, ne mogu da verujem. Presrećna sam. Imam najveću kantu. Blago meni. Stop, Nikol. Ja počinjem. Probat ću. Nešto nećeš, šta je to? Sve je bilo u redu. Hajde. Zagrsnula sam se, Monika. Hvala, ali nisam ništa probala. Sada ti. Da, znam. Kako da pojedem svoje nudle? Tako lepo miriše. Probat ću. Divno. Došla mi ideja. Sad ću istopiti svoje nudle uz pomoć fena. Ako uspem, onda ću dobiti puno tople čokolade. Wow, zanimljivo. Da, odlično mi ide. Uspela sam. Svaka mi čast. Dakle, vreme je da probam. Prvo ću sipati koktel u čašu. Tako je. Zatim ću ga ukrasiti šlagom. Obožavam ga. Divno. I ubacit ću slamku. Eto, sada mogu da probam. Jo, to je prelepo. Najlepši koktel na svetu. Oduševljena sam. Blago tebi, verujem ti. To je sigurno jako ukusno. Nikol, sad ti. Naravno, ali kako da pojedem tako veliku kantu? Baš me briga, ješću rukama. Fantastično.
To je mnogo ukusno. Jao, fuj, to je odvratno. O, daj da ti pomognem. Hajde, upade u kantu. O, kako je stala tamo? Ne mogu da verujem. Ali skoro sam sve pojela. Ostalo je još malo. Ona nije normalna. Strašno. Šta? Da li vidite to? Kako mala ribica. Može se vidjeti samo kroz mikroskop. A šta kod ostalih? O ne. Ja imam srednju ribu, ali šta da radim sa njom? A Britney? Da, ja sam dobila ogromnu ribu. Mrzim ribu. Tako smrdi. Fuj. Nicole je dobila takvu mrvu. Hajde, počni. Ali ja ću manje patiti. Ideja. A malu ribu mogu spremiti u maloj kuhinji. Šta to radi? Sad ćete vidjeti. To će biti baš slatko i ukusno. Stavljam ribu i eto, ispržila se. Daj da vidim. A vreme je da probam svoj sendvič sa ribom. Sada čak izgleda bolje. To je ukusno. Sviđa mi se. Ali malo. Ko je sljedeći? Monika? O, da. Treba nešto smisliti. Ideja. I ja ću spremiti svoju ribu. U stvari, neću to uraditi sama. Neka to uradi šef. Bacila sam ribu kod nje. Neka spremi nešto ukusno. Ko je to bacio? Dobro, ja znam da spremam ribu. Dodat ću ulje, začin i ispržit ću to. To će biti jako ukusno. Još malo bibera. Stavljam na tanjir i to je to. Bellissimo. Gotovo. Može da sjede. Ali ko će da jede to? Dobro, samo ću da je bacim. Hvatajte. Moja riba. Evo je. Sad ću je probati. Izgleda jako privlačno. Treba mi salveta i sveće. I obavezno pribor za jelo. Da, sad sam kao u pravom restoranu. Ej, gde je moja riba? O ne, nisam stigla ni da probam. Ma daj, Monika, nemoj da brineš. Sad sam ja na redu. Šta da radim? Znam, koristit ću bacač plamena. Što? Ne radi to. Molim te. Britney, zaustavi se. Ma dajte. Sve pod kontrolom. Sad ću brzo spremiti ovu ribu. Da, sa vatrom će biti mnogo brže. Uspeću. Je li osjećate miris? Moja riba je skoro spremna. Kako ste? Žao mi je. Odmah smo ti rekli. Izvinite, hajde zajedno da jedemo. To je prelepo. Da, znam. Jill i Rebecca obožavaju da zajedno igraju sa lutkama. Omiljena lutka Jill je Barbie, a Rebecca jako voli brac. Samo što imaju samo jednu kuću. To nije u redu. Kako će stati tamo? Počela je svađa. Da, to nije u redu. Šta raditi? Ideja? Napravit ću svoju kućicu. Odlična ideja, Jill. I ja ću napraviti ličnu kuću za svoj brat. Ja sam već pripremila crteži i materijale, ali potpuno ne razumem kako napraviti kuću od toga. Ništa mi ne ide. Rebecca, kako si uradila to? Samo sam talentovana, sve jednostavno. Pa dobro, snaći ću se sama. To sigurno nije teže od šminkanja. Tako je, još malo. I... Da, odlično mi ide. Hajde da izmerimo naše kućice. Iste su nam. To nije u redu. Dodat ću još veliki krov. Odlično. A krov ću ukrasiti srcama. Kako slatko. Pogledajte, to je divno, baš mi se sviđa. Rebecca je isto smislila nešto. Ja isto imam krov, ali moje u ljubičastim zvezdama. Odlično je spalo. A šta da radim sa zidovima? Znam. Ofarbat ću ih u ljubičastu boju. Super. Odlično. A sad ću malo poprskati, Jill. To će biti zabavno.
Šta to radiš? Prestani! O ne! Moja kuća je ljubičasta unutra, ali htjela sam da imam sve roze. Treba hitno prefarbati sve u roze dok se farba nije osušila. Uspela sam! Moja kuća je divna! Šta dalje da radim? O, smislila sam. Treba će mi pušilica. Sad ću napraviti prozor. Da, uspela sam. A ja ću koristiti čekić. Samo da ništa ne pokvarim. Da, uspela sam. Sada mogu ubaciti ram. I Rebeka isto uradila. Ja sam stavila crni ram. To ti ponavljaš za mnom, a ne ja. Nije istina. Ja ću staviti na krov znak Barbie. Neka svi znaju čija je to kuća. Pa šta, a ja ću staviti na svoju kuću znak Brac. Eto, gotovo. Moja kuća je bolja. Ostalo je samo napuniti sobe moje divne kuće. Spala mi je odlična roze kuća. Baš sam zadovoljna. A sad je vreme da sredim interijer. Počet ću od prvog sprata. Tu će biti lepa roze fotelja. Zalepit ću roze tapete i staviti mekani tepih. Na njega ću staviti mali stočić, biljke i novine. A tu će biti ormar sa knjigama. O da, ispao je odličan dnevni boravak. Šta je smislila Rebeka? Ja imam lepu fotelju od likusana. To je baš u stilu moje Brac. Dodat ću tepih, a još sam stavila srebrne tapete. Divne su, zar ne? Dodat ću stočić, vreće i lampu. Da, tu će se odmarati moj Brac. Šta još dodati? Znam! Nacrtat ću sliku. To će biti portret moje Brac. Sad ću još malo, skoro sam završila. Gotovo! Pogledajte, zar to nije divno? Da, neka svi znaju ko je gazdarica ove kući. Nije loše, ali nema veze. Ja ću smisliti nešto mnogo bolje. Imat ću klavir u dnevnom boravku. Moja Barbie je jako talentovana. Ona zna da svira klavir. Sedi, draga. Vidim da si oduševljena. Da, Rebeka tako sigurno ne može. Što je to? Žurko? Jill, pazi se. Pored tebe živi prava party girl. To je disko kugla, a tu će biti scena. Da, moja Brac ima svoj rock band. Ona često daje koncerte. Hajde da plešemo zajedno sa Brac. Da, ponavljajte pokrete. Oho, Jill, tvoja komšinica je prava zvezda. Dakle, obavili ste još jednu fazu renoviranja. Pitam se šta će biti dalje. Hajde da vidimo. A dalje će biti kuhinja. Ja sam već pripremila kuhinsku garnituru. Zalepila sam tapete. A tu će biti ormarić sa različitom hranom. Da, moj Brac obožava chips Pringles. A također ću staviti sto. A na njega piće i grickalice. I ne smem zaboraviti na stolice. I naravno treba mi muzički centar. Da, Brac obožava da sluša muziku. Prijetno, draga moja. Tu je i kola i čips. Sve što ti voliš. O, Rebeka, ti i tvoja lutka znate da uživate? Pitam se šta je smislila Jill za Barbie? Moja kuhinja će biti nežna i slatka. Što? Ne, moja kuhinja ne sme biti gore nego njena. Sad ću napraviti nešto bolje. Imat ću pravu poslastičarnicu za Barbie. Tu će biti kolači, torte, pite i mafine. A Barbie će biti oduševljena. Zatim ću okačiti zavese na prozori. Dodat ću sto i stolicu. I obavezno ću staviti kafu sa slatkišima. Da, tako je. A tu će biti kuća za mačku Barbie. Stavit ću činiju sa vodom i hranom. A evo mace, zove se Cleo. O, nismo znali da tvoja Barbie ima kućnog ljubimca. Dakle, Jill, napravila si stvarno dobar kafić. Tamo ima baš mnogo različite hrane. Dakle, završili ste i drugi sprat, svaka čast. Napišite u komentarima čija kuhinja vam se više sviđa, Barbie ili Brac. Hajde da saznamo šta će biti dalje. Na redu je treći sprat. A ja već znam šta ću. Tamo će biti spavaća soba. I imam ovakav krevet. Tvoj krevet sigurno nije bolje od kreveta Brac.
Sljedeća Barbie će sigurno biti bolja, ne sumnjaj. Stavit ću roze krevet i dodati slatke jastuke. Zatim ću staviti mekani roze tepih i stavit ću stočić sa ogledalom. Da, tu će se moja Barbie šminkati svaki dan. A šta je kod tebe, Rebeka? Ja ću početi od lepih jastuka u obliku usanasu. Stavit ću tepih u obliku zvezde i ormar. Da, na njemu će biti šminka moj brat. I obavezno treba okačiti ogledalo. Eto, šta misliš, Jill? Ona čak nije ni pogledala. Nema veze, sad ću privući njenu pažnju. Ej, zanima me. Razmišljam o sobi moje Barbie. Odlučila sam da napravim garderobu. Tu će biti ormar sa odećom, tako je. Sad ću sve lijepo okačiti i stavit ću još jedan ormar za torbice. Da, preslatko. Dakle, spavaća soba za Barbie je spremna. Divno. Oho, super ideja. Ali nema veze. Moj brat isto ima odeću. Neka bude ovdje. A dole ću staviti obuću. Zatim ću dodati fotelju da bi brat mogla da se odmori nakon biranja šta da obuče. Gotovo. Wow, vaše spavaće sobe su super. Jill je čak i okačila rasvjetu. Rebeka, šta ćeš ti? Imam jednu kreativnu ideju. Ja neću imati klasični prozor. Tu će biti tobogan. Kako ti se sviđa? Šta će ti? To je previše ekstremno. Ovaj tobogan ide dole, pravo u bazen. Tamo su i kokteli i krug. Da, moj brat će odmarati ovdje. Ideja je zaista super, ali nema veze. I ja ću napraviti tobogan. I dole će isto biti bazen, samo roze. Stavit ću ležaljku i krug u obliku flamingo. Devojke, vaše kuće izgledaju nevjerovatno lepo, svaka vam čast. A Jill, mislim da je vreme da se osvežiš malo. Što si uradila? Znaš šta, mogu i ja tebe da polijem? Eto ti! Jao, devojke, a vi znate da se zabavite? Okej, hajde bolje da pogledamo vaše kuće. Rebeka počinje. Njena kuća za brat izgleda baš brutalno i moderno. Uspela si, svaka čast. A Jill je napravila nežnu i slatku kućicu za svoju Barbie. Melissa, pogledaj šta je ispod tvog poklopca. Ne, ti ćeš biti prva. Kao i obično. Crvena paprika, kakav užas. To će biti jako ljuto. A šta je kod tebe? Hajde da proverimo. Pa ja isto imam crvenu papriku. A Jill, ti ćeš prvo probati. Šta? Ne, ti ćeš. Ne, ti. Ti. Hajde da odlučimo sve pošteno. Papir, kamen, makaze. Ko izgubi, taj će jesti prvi. Nerešeno. Pa šta je to? Jill, hajde onda zajedno da probamo. Istovremeno. Srećno. Kakav je ukus? Čekaj, to je predobro. Kod mene čokoladna paprika, a Jill, kod tebe? Ne! Kod mene nije čokolada. Sve mi gori unutra. Jill, šta si uradila? Moja frizura je šminka i čokolada se istopila. A kako to? Izvini, Melissa, hoćeš da probaš papriku? Ne želim, ali šta raditi s ovom čokoladom? Mogu da je poližem? To je ukusno. Ups, izvinjavam se, to je posle paprike. Opravila sam šminku i opet sam lepa. Jill, pridrži. Sad ću da vidim šta je unutra. To je zlatna cipela. Imam puno takvih u garderobi. Dobro, da vidimo šta je kod mene. I kod mene je zlatna cipela. Ona izgleda jako lepo. Vidi, Melissa. Ali čija je čokoladna? Treba saznati. Pogledat ću bliže. Kod mene je čokolada. Super. Baš ukusno. Jill, to je jako dobro. Najlepše što sam ikad jela. Eto, pojela sam celu cipelu. Blago tebi. Je li kod mene čokolada? Sad ću da probam. U stvari ne. Ne liči na jestivu. Dobro, sad ću je staviti na nogu. Navući ću je. Padam! Ojuj. Jill, jesi živa? Nije li sve u redu?
Što je s tobom? Tako si lepa, Jill. Da, ja ličim na princezu, kako super. Jel da, Melisa? O, princezo, tražio sam te ceo život. Ćao, princ, zovem se Melisa. A vi mene zanimate. Moje srce pripada princezi Jess. Hoćeš se udati za mene? O, kako si lep. Da, pristajem. O, ne. Vreme. O, ne. O, sve se pretvorilo u bondevu. Možda će me princ i tako zavoleti. Ne, takva princeza mi ne treba. Ni ti isto ne odgovaraš. Idem dalje da tražim ljubav svog života. Melisa, dok ti pričaš, mogu li da skinem svoj poklopac? Super, hvala. Ajde da vidimo. O, pa to je šminka. Super, sad ću se našminkati. Što? Čekajte, šta je kod mene? I kod mene šminka? Ali da li je prava ili od čokolade? Sad ću proveriti. A Jill, hoće da budem prva? Odlično. Namazat ću usne. O, Jill, moja šminka je prava. A znači tvoje je jestiva. Možeš da jedeš. O, vrlo rado. Tako zanimljivo. Probat ću prvo karmin. Odvratno. Prevarila si me. Kod mene je prava šminka, a kod tebe čokolada. Hajde, jedi svoju šminku. To je bilo smešno. Rado ću pojesti svu svoju šminku. Wow, paleta je tako ukusna. Sviđa mi se. Divno. Došla mi ideja za prank. Sad ćete sve razumeti. Sačekajte. Što je tamo crta, Jill? Hej, hajde, pokaži šta je tamo. Čudovište! Plašim se. Znala sam da će se uplašiti. Sad je sva čokolada moja. O, da, ovo je najbolja šala ikad. Svaka mi čast. Stani, ja ću prvo pogledati. O, dugme YouTube. Da li znate šta raditi sa njim? Sad ću vam pokazati. Pritisnite dugme za prati i zvonce. Ostanite sa nama. Melisa, probaj da staviš dugme ispod poklopca. Sigurno ćeš dobiti nešto. Hajde. O, upravo si. Sad ću da probam. Da vidimo. To je buba švaba. Plašim se insekta. Moram zvati svog dečka. Dođi brže. Šta se desilo, draga? Jimmy, tu je buba švaba. Spasi me. O, ja sam poludela i ja se plašim. Nemoj me zvati više. Ajoj, kakvi su to dečaci. Ja ću sve da sredim. Melisa, moraš je probati. Izvoli. Što? Buba švaba? O, čokolada, super. A ti odlazi odavde? Jill, a šta je kod tebe? Sad ću da vidim. O, živa buba švaba, tako je slatka. Zvaću te Kasper. Ne mogu da verujem. To je odvratno. Šta je, to su mi najbolji prijatelji. Imam puno buba švaba kući. O, znam, sad ću napraviti kuću za mog Kaspera. Napravit ću je od kartona. Eto, pogledajte. Zar to nije preslatko? Melisa, šta misliš? A dobro, znam da ne voliš mog druga. Nema veze. Ćao, Kasper. Napravila sam kuću za tebe. Dođi. O, nadam se da ćeš uživati. O, ona nije normalna. Ne mogu da verujem. Ju, nemoj da čačkaš nos. Da vidimo šta je spod poklopca. A riba? A sirova? Ne volim to. Ajde da vidimo šta je kod mene. O, ista riba. Ali ko je dobio čokoladnu? O, moja ima lep riblji miris. To je divno. Taman sam ogladnila. Sad ću zvati moju baku. Ona sigurno zna kako spremiti najlepšu ribu. Ćao, bako. O, čao, draga. O, je li to riba? Odlično. Sad ću je spremiti za tebe. Sad čekaj malo, dušo. Hvala, bako. Melisa, hoćeš da probaš? Čekaj. To nije Melisa. O, to je kartonska kopija. To nije u redu. Melisa, ne možeš da odeš. Hajde, izlazi odavde. Odmah. Ipak me našla. Jill, ali neću da jedem ribu, ne podnosim je. Užasno je. Dobro, sad ću ukrasiti zlatom.
Hoće barem postati lepa? Ne mogu da jedem ružnu hranu? O, to je druga stvar. Izgleda mnogo bolje. Dobro, sad ću probati. Izgleda sumnjivo. Ali šta da se radi? Čekajte! A to nije riba, to je čokolada! Neverovatno! Jill, pogledaj, to je čokolada! Zašto sam se plašila? O, a došla je baka i donela mi večeru. Jo, bako, najbolja si, volim te. Hvala puno. A nema na čemu, duša. Sad ću je probati, jedva čekam. O, to zaista izgleda dobro. Da, znam, sad ću je probati. Treba mi nož i viljuška. Odseći ću pače i probati ga. O, da, najbolji ukus na svetu. Baka sprema najbolju ribu. Neću jesti viljuškom, poješću sve rukama. Baš me briga. Jill tako lepo jede. Hoću ja? Jill, hoćeš mi dati? Ne, nemoj ni da me gledaš. Dobro, shvatila sam. Postala si divlja. Melisa, hoćeš opet da budeš prva? Hajde, skidaj poklopac. Hvala, sad ću. Što? Papir, olovke? I šta da radim sa tim? Jill, objasni mi. Melisa, šta ti je? Olovkama crtaju, šta ti nije jasno? Stvarno? Okej, sad ću da probam. Napisat ću naziv svog omiljenog kanala. A sad ću probati. To nije čokolada. To je pravi papir. Odvratno. Ej, šta mi se smeješ? Pogledaj, šta je kod tebe? Sigurna sam da sam dobila čokoladu. O, da, znala sam, blago meni. Rano se raduješ. Ko je rekao da je to čokolada? Probaj. Dobro, sad ćeš vidjeti. O, da, ja sam rekla, to je zaista čokolada, super. Baš mi se sviđa. A kakav je papir? Sad ću probati. Divno. Blago meni. Zašto ona stalno ima sreće? To nije fair. Hoću i ja da jedem. Imam ideju. Sad ću nacrtati sebi nešto ukusno. Naprimjer, kolač. Šta? Pretvorio se u pravi? Neverovatno. Jill, imam čarobne olovke. Pogledaj. Neverovatno. Kolač je divan. Prava magija. Ozbiljno? Da ja da probam. Pa ne, to je samo moje. A sad ću nacrtati još jedan kolač. Da vidimo. I op! Uspelo je! Ispao je čak i bolje od prethodnog. Probat ću. Divno. Melisa, daj meni, molim te. Ti možeš sam.